Konstantin Veliki je hotel u centru grada Beograda koji širom otvara vrata svim turistima, posetiocima, a i vama koji nemate gde možda da smestite svoje goste koji su vam došli u posetu. Mi ovde divno provodimo vreme sa našim gostima. Današnji Suzanin izbor je Dejan Milićević. Dejane, zdravo. Ti si jedan od najuspešnijih modnih fotografa i takođe režiraš spotove. Odakle svi ti tvoji talenti, odakle sva ta tvoja energija? Prvo da se zahvalim Srpkoj Sharon Stone na pozivu u emisiji. To sam ja nekada bila, znate. Da. Mislim, nekada ti si još uvek... Kad sam imala 20 kilo manje. Ti si još uvek naša Sharon Stone i ti si, slobodno mogu da kažem, živa legenda. Pa kao i ja. Ali ne damo se mi, evo već 30 i nešto godina se ja borim sa ovom estradom i izabrao sam to nešto gde možda mogu da pokažem svoj talenat i nešto što posjedujem, jeli kako najljepše mogu da izvučem iz nekoga, da to oblikujem i da to predstavim svetu. Ma za tebe ne postoji ružno lice. Pa dobro, na tvojoj fotografiji ne postoji ružno lice. Da, neki će reći da, naravno, kada imaš Photoshop, ali ja sam radio i 10 godina pre pojave Photoshopa, isto su se izgledali božanstveno. Tako da pitanje je mnogo kompleksnije nego samo slikati bilo kakvim aparatom i to ubaciti u Photoshop. Znači, prvo je potrebno poverenje između mene i osobe koju fotografišem, a žena u mene imaju beskreno poverenje jer znaju da će ih napraviti da deluju magično, da deluju fenomenalno i da nikada neću dozvoliti da se ni ja ni ona osramote pred bilo kim. A s druge strane, ona do zgore spusti ruku na tebe pa kaže ti ćeš da radiš i da traješ već 30 i nešto godina i to je tako. Dejane, kod tebe, kada radiš, deluje sve jako jednostavno. Aparat, kod tebe sam prvi put videla onaj krug sa svetlom. Da, to je nekada, da. To je nekada bilo, to je nekada bilo fantastično. Pa bukvalno sam prvi donao, što se kaže, u Srbiju i napravio, to jest moj stolar mi je napravio taj aparat, taj krug sa svetlima. I ljudi su bili zapanjeni kao kakav sad krug u očima. Pa su mi onda vraćali urednici fotografija, rekli su to neispravna fotografija. A ne shvataš koliko je to bilo smejurija. Šta sam ja sve prošao, nadam se da će jednog dana u mojoj knjizi sve to da bude lepo objašnjeno. Naravno, bez spominjanja bilo čijih imena. Ali taj cirkus koji se dešava oko mene godinama, od kako sam počeo, kako su me od malena su me osuđivali, vidi ovo izbeljuje fotografije, pa su zato svi lepi, pa to su tehnički neispravne fotografije i spotovi, pa do toga da me naš dragi Milomir Marić, koji je bio urednik Duge, njemu donesem fotografiju, a me se vrata, stani, nemoj da ulaziš, pokaži fotografiju, a tad se pravile fotografije za naslovnu Duge, ja pokažem, ne valja, radi ponovo, onda je onako snužden, idem kući, radim ponovo, tako da svašta je tu bilo. I onda taj krug je bio famozan kad se pojavio ljudima u očima, šta je sada ovo? Onda sam ja posle iz besa, pošto počeli svi da me kopiraju, se napravio trougao, pa onda se trougao vidio u očima. Ja mislim da u mojoj karijeri posle Lotoa niko nije učinio toliko za moju neku afirmaciju kao ti kada si rekao pa eto i mi imamo našu Sharon Stone, to je Suzana Mančić. To se odnosilo na jedno vreme kada sam ja bila vrlo kratko ošišana i ti si me fotografisao, bilo sam u najobičnijim nekim farmerkama i dao si mi svoju košulju, belu. Da. Pa to je... To je bila jedna od najlepših fotografija koje ja imam. To je samo bio trenutak inspiracije i uvek tako ti neki epic momenti se dese slučajno. Znači uvek to tako jednostavno samo od sebe se slože kockice. Uvek kada nešto planiraš i kada mnogo mudruješ i sve, to ispadne manje više uspešno, a ti takvi sjajni neki momenti iskrsnu sami od sebe i jednostavno to valjda ono je od uzgore, to upravlja nama i sređuje. Koji je bio prvi spot koji si snimio? Pre 27 godina sam snimio Jami čokoladu. Postojala je mat produkcija, ako se sećaš, televizija Palma imala neku mat produkciju i Mića Jovanović tada bio direktor te mat produkcije i on me je pitao da li ti možeš
kao što si fotografisao lepo jami, da li možeš ti tako nju da, i da usnimiš? I tako da je tada još, dok je to u povoju sve bilo, ja sam rekao pa ajde da probamo. I naravno, sećam se, to je bio moj prvi spot koji sam uradio. I ovi u PGP ako su dobili taj spot, kako tehnički neispravan spot, žena izgorela ovde, bela je skroz. Jer ja nisam znao kako da to još, znači nisam se, u tom momentu se nisam snašao, pa sam radio neke nenormalne zoomove u tom spotu, mislim, sada kada to pogledam je meni mnogo smešno. Baš smo skoro snimali, posle 27 godina, Jami i ja smo se sastali ponovo, imala je fenomenalnu pesmu MILF sa Gastosom, popularnim reperom, i uradili smo ponovo posle 27 godina spot. Ja kažem, Jami, čekaj, zar je trebalo 27 godina da se čeka na sledeći spot? I prisjetili smo se eto tih mojih prvih koraka. I onda, sećam se, Lidija Habić u tom momentu bila urednica u PGP-u i RTS-u, i sve to što sam ja uradio sa Jami je videla Zorica Marković, pa onda izašlo Mirno spavaj Nano, i jednostavno je to planulo, bukvalno. Jedan put sam ja počeo da radim muzičke spotove, nikada nisam ni sanjao da ću raditi muzičke spotove. E, kasnije sam počeo da radim neke reklame, ja sam posle to vidio neki ljudi iz inostranstva. Da, ti si dosta radio u Bugarskoj, u Albaniji, u Makedoniji, u Bugarskoj. Gde je Deki Milićević u Makedoniji? Pa šta radiš toliko u Makedoniji? Ne, tamo sam bio 10 godina, sam bio 10 godina. I imao sam stvarno i lepo društvo i divne saradnike i stvarno smo mnogo lepo radili. E onda u jednom momentu se desio da nemili događaj, da verovatno sam nekome zasmetao, i kompletan taj moj stan i studio koji sam tamo imao je preko dana opljačkan dok ja nisam bio tu. Odneto je bukvalno sve, čak su i ruter za internet odneli. I sve ono što sam 10 godina tamo, što se kaže, zaradio, radio, montaže, kamere, kompjuteri, to je sve odneto, čak i moja garderoba odnešena. Ti si uradio sve u svojoj profesiji. Pa, da li postoji nešto što bi još hteo da uradiš? Ne. Nešto u čemu bi hteo da se oprobaš? Neko novo polje da otkriješ? Ne. Generalno sam sve što sam mogu radio, s najvećim zvezdama koje postoje ovde na Balkanu sam radio, tako da nemam sad da kažem neke želje. Želim da mirno provedem ostatak života, da tako lepo radim kao što sad radim. Drago mi da se izrodilo mnogo ljudi koji dobro, kvalitetno rade. Ti mladi su lepo naučili, vidim da su inspirisani nekim mojim davnašnjim radovima i da se ponavljaju čak neke scene u nedostatku inspiracije. Im uopšte ne zameram, jer je divno da oni kopiraju mene i moj rad. Da uče od najboljih. Da, pa su onda smislili foru, aha, ajde da kopiramo malo i ono što nema njegovog potpisa. Jer ja, na primer, za tržišta Kosova, Makedonije i Bugarske, ne Makedonije, pardon, Albanije, Kosova i Bugarske nisam mogao da stavim svoj potpis. U Bugarskoj je to pitanje čisto zbog plaćanja poreza, jer oni više ih oporezuju ako radi stranac, a ne njihov režiser. A ovo je iz razumljivih razloga. Oni su dugo krili da je čarobnjak koji je preporodio njihovu estradu i na Kosovu i u Albaniji, da sam bio ja. E onda, zahvaljujući mom velikom prijatelju Joniju Peću, koji je njihov najpoznatiji kreator visoke mode, katolikog je lično papa primio, znači dečko je tamo u Albaniji, što kaže, najpoznatiji kreator visoke mode. Naša saradnja, naše prijateljstvo traje skoro 20 godina i onda on rekao, ma dosta više ćutanja, i u njihovom dnevniku sam gostovao kao srpski fotograf iz Beograda objasnio sam da sam u stvari pustili smo isečke iz svih tih spotova koje sam radio za njihovo tržište, i da se u stvari vidi ko je preporodio tu estradu i ko je, da kažem, stavio temelje i osnove svega. Dragi Dejane, imamo poklone neke za tebe. Hvala ti što si odvojio svoje vreme. Hvala ti što si došao. Ovde imaš nešto što proizvodi Herba Svet. Dobro. To su formule razvijane u našim domaćim laboratorijama.
Herbal svet se proslavio sa femisanom, koji je preparat za žene, ali i sada je otvorio vrata američkom tržištu, ali naravno imaju nešto i za muškarce. Ti znaš da ne treba voditi računa samo o svom izgledu, nego i svom zdravlju. To su hipoprostat i alfa aktiv. Evo, možeš da pogledaš šta je to i naravno pogledaj i kakva su uputstva za uzimanje. To nisu lekovi, to su... Da, suplementi. Da, da. To su... Da, odlično, to je potrebno. Dijetetski proizvod. Da. Tako je. Čuvaj prostatu i čuvaš svoj život. Da, taman sam ja sad u tim godinama kada ovo treba da počne da se konzumira. Da, potpuno je sve prirodno. Potpuno, na biljnoj bazi. Ekonomik parfemi. I oni su jako dugo prisutni na našem tržištu. Izvoli. Zgodni za svaki džep, za džepić, za torbicu, baš je dobro, za putovanje. Taman za moju torbicu. Tako je. Crni je za muškarce, beli je za žene, ali ja najviše nekako volim kad se to pomeša. Beli ide kod mame odmah, crni kod mene. I pozdravi mamu puno. Hoću, hvala. Sarantis uvozi ove lepe parfeme i uvozi mnoge lepe stvari koje su na našem tržištu, ali evo da lepo mirišeš. Hvala, divno. Ti si uvek vodio računa o svemu. Trudim se. O svemu. Ajde pa, i kad ja malo smršam još, ponovo da se slikamo. Nismo se slikali odavno. Dogovoreno. Jel' tako? Dogovoreno. Hvala ti što si došao. Hvala. Ljubim te puno. Sve najbolje, dobro zdravlje i dobra sreća. Hvala. A ja mogu samo da se zahvalim moje Elipsi. Ja volim ove animal printove i ja sam sad sva srećna što je zimska kolekcija preplavljena animal printom. Elipsa i Suzana Mančić, to je moj izbor.